I hlačice si poderao. Što će ti mamica reći, ha? Kaj ne kenjaj, šta je? Opet si podvio rep, ptičica. Humanist. Ej, što ti je to? To ti je za onu knjigu o idiotima, ne? Marš! Prestanite! A ženska je možda već na leđima. Ja idem. Čekaj, mislim da moramo tamo. Mali pozna svaki grm. Nađi. Drž, drž, hajde, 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 hajde. Hajde, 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 drž, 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 drž. Hajde najkraćim putem, Fazančiću. Inače ćemo tebi sljuštiti gaće. Dobro si skrojen. Šteta što nisam peder. Čuj, mali, ubio te Bog, kud ti to nas vodaš? Nađi kraći put. Najkraći. Hm? Najkraći. Ajde, ajde. Ovo kraći. Ajde. Požurite, šta je? Požurite! Čekam vas! Poslije vas, gospodo. Kakav je to cirkus? Odradio te vrat, a?